U Bogatić je danas održan protest odgajivača krmača i proizvođača svih vrsta stoke. Protestu je prisustvovalo stotinak poljoprivrednika iz Mačve. Protestantima se obratio predsjednik Udruženja krmačara Srbije Mirko Đukić, koji je izneo zahteve udruženja, na koje je odgovorio ministar poljoprivrede Branislav Nedimović, koji je također prisustvovao ovom skupu. Pa jedni od osnovnih zahteva su ovi da se uvedu prelemani na uvoz smrznutog mesa i uvoz mesa koje je mehanički otkošteno meso. Sljedeći ovaj predlog je obeležavanje mesa, znači obeležavanje našeg mesa u marketima, da se zna koje je meso hranjeno od životinja koje su žene, koje su jele genetski modifikovanu hranu i da se zna poreklo, znači koje je meso iz Srbije. I jedan od predloga isto uspostaviti upravo za stočarstvo. Upravo za stočarstvo bi bili stručni ljudi koji bi naše probleme odmah prenosili ministru i koji bi regulisali cenu kukuruza, koji bi u stvari pratili cenu kukuruza, cenu svinjetine, znači da nikad ne mogu inputi biti toliko skupi i da ne bude neizdrživa proizvodnja. Samo su predstavili? Đukić Mirko Dublje. Predsednik Udruženja krmačara Srbije. Razlog našeg protesta je poznat svima ovde, već je rečeno, katastrofalna cena tovljenika, stočna hrana takođe, znači ovo je rezultat, mislim, nakaradne politike naše vlasti unazad godinama. Šta očekujem, ne očekujem puno, ali smo pokrenuli stvar sa mrtve tačke. Sad šta će biti za dalje, vidjet ćemo. Naše da se borimo u principu. U ovom momentu država nam ne obezbeđuje ambijent da radimo i da živimo, tako da ova proizvodnja će vrlo brzo biti uništena potpuno ako se nešto drastično ne promeni. Recite mi, koliko vam je smrtno meso preuzelo tržište i proizvodnje? Pa lično mislim da nam je to jedan od glavnih problema. Ima tu još problema, ali mislim da nisam čuo da je neko pomenuo uopšte da se to smrznuto meso koje se kod nas uvozi pred istek roka u Evropsku uniju, koje je, ja mislim, 90 dana, da se ovde produžava još naknadno na mislim, čak 180 dana. Ok, generalno se slažem i sa tim uvozom, ako mora se uvozi iz nekog razloga. Međutim, ne da mu se produžava rok. Ako mu rok ističe za 90 dana u Evropsku uniji, to mora mu bude rok trajanja i u Srbiji. Mislim da ima mnogo nepravilnosti i mnogo mahinacija koje se ovde dešavaju i da to prouzrokuje ovakvu cenu na tržištu. Nenad Jevtić. U vitrinama se ništa ne smanjuje cene, a nama smanjuje cene. Ja sam prekuče predao svima, po 130 dinara. I uzeo sam i one 3000 što mi je dao. Kao što si išao, kad se buniš, što si išao da uzmeš? Što da ne uzmem, to su moje pare. To su naše pare. Ja sad sam letio kod gospodina ministra, kaže, dijete, reci tamo ako može da pošalju nam subvencije, imam subvencija 30.000, jeble ga one 3. Da mi to daš, da mu kup nafte. Ja sam siroma čovjek, 3 traktora sam nova promenao za vreme komunizma. Sad ne mogu da kupim gumu. Posla sina, predali svinje 30.000, rekao Fergusonova guma, zadnja. 30.000, on nosi jednu. Šta je, rekao, valja po 15.000. Šta je? Pa kaže 25.000 i 301. Nije ni sad dnevnica loša, 2.500-3.000. Samo vaše ime. Stekić Milan. Stefana Nemanje, broj 3, Mačvanski Velatić, gdje je rođen Milić od Mačve. Hvala vam. Znači, ako nema stočara, staje sve, znači, nema ni ratara, nema ni zidara, nema ni morajra, nema ništa. Znači, svi smo usko vezani, svi imamo isti problem. Znači, ko nije prepoznao ovaj problem, on je u većem problemu nego što smo mi danas ovdje. Tako da, mi imamo tu neke naše predloge za ministarstvo poljoprivrede. Juče smo imali jedan radni sastanak. Danas, da nazovemo, imamo neko okupljanje u vezi tih naših predloga. Juče smo izneli ministru te naše predloge. Danas ćemo ih ovde ponovo pročitati i ministar će na svaki ponaosob dati odgovor. Pozdravljam ovaj skup. Voleo bih da smo se videli u nekom boljem okruženju i u nekim boljim uslovima, ali
i ovo je dobar razlog da se vidimo i da prodiskutujemo da li uopšte postoji rešenje i da li je moguće nešto napraviti. Složio bi se apsolutno sa svem što je rečeno. Situacija je u svinjarstvu, ko se time bavi duže, bilo je ovakvih sličnih situacija, ali mislim da nikada nije ovoliko dugo trajala. Mi moramo da budemo realni i da se setimo i vremena kada su svinje bile dobar biznis, kada se od toga dobro zarađivalo. Međutim, svedoci smo da ta naša proizvodnja ide onako frekventno i gore i dole i ovo je sad jako dug period i bojim se da ako ostane ovako, da nemamo nikakvu budućnost. Znači, većina tovljača je napravila nove objekte, savremene objekte i zna kako se to radi. Sa druge strane, moramo da ograničimo naše troškove koliko god je to moguće. I mi to već radimo. Međutim, nešto na što ne možemo da utičemo, a to se trenutno sada dešava, to je cena hrane. Trećuju i uslovi poslovanja u kojima mi radimo, koje evo pokazuju se, nisu baš nama naklonjene. Da mi radimo u uslovima gde ne možemo da koristimo genetski modifikovanu soju. Slažem se, slažem se. Sav zapadno evropski otpad da uvezemo. Ja moram ili ne moram? Ajde sve, sav otpad sa zapada. Kod nas. Slaže se, slaže se. I uvod broja. Sad ćemo da čujemo kakva je situacija od ministra za izvoz. Malo pažnje samo. Sad ćemo pročitati naše neke... Ako može malo, ja se izvinjam. Ako hoćemo da... Ajde, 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 sad čekajte, čitat ćemo naše predloge, čućemo direktno od ministra, sad čekajte, strpite se još malo, sad čekajte. Hrana za žive svinje, meso i proizvode od mesa, znači to je najveći problem i mi smo se složili oko toga, uvoz mesa je naš najveći problem, znači to je i prvi naš neki predlog i prvi naš zahtev. Hrana treba da bude samo razlika između genetski modifikovane soje i naše sojne, znači to je neka razlika od 20 do 25 dinara u razlici cene, za toliko da se optereti uvozna svinja da bi se izjednačila sa našom proizvodnom cenom. Na meso i prelemane treba da bude, znači, 22% uvećan u odnosu za prelemane za žive svinje. Eto, znači, uvoz... To je zabranjeno kod nas! Nije zabranjeno! Jeste! Doći ćemo i do toga, zamolio bih da sačekate. Da vidite, ne dati Evropa da vidite. Moramo da svoje onda gledate! Ministar će nam reći da li uvođene prelemana za žive svinje je moguć naš predlog. Dobar dan, ljudi. Ja znam da ćete vi meni zviždati sad i ja sam došao da razgovaram s vama. Mislim da neću vam reći neku novu stvar, ovo malo pre što je i Mirko rekao i čovjek pre njega, nalazimo se baš u teškoj poziciji sa svinjarstvom. Inputi će ostati i dalje tokom ove godine izuzetno visoki. Nisam. I bio sam ministar i kad je cena bila 180 i kad se zarađivalo i 20-30 po evra, bilo je. U redu, čekajte ljudi, sad ćemo da završim, aj pustite pa posle, recite šta mislite. Ja sa svakim mogu da razgovaram. U svakom selu gde su me zvali sam bio. Pa nisam bio, kad me budeš zvao doći ću. Nije problem. Evo, mogu i sad ići. Najmanje je problem. Ja nemam problem da razgovaram s ljudima o tome, jer stvarno se nalazim u problemu. Što se tiče prelemana, ja sam predložio udruženju, već ko je formalni organizator svega ovoga. Zato dođemo u ministarstvo zajedno sa ministarstvom trgovine i ministarstvom za evropske integracije, radimo na ovome, moramo da dokažemo da je poremećaj na tržištu se desio, što je evidentno, i tu stvar ćemo razrešiti. Ajmo na sledeću stvar.
sljedeći naš predlog je isto jako bitan, to je obeležavanje mesa i mesa i proizvoda od mesa u svim trgovinskim lancima. Znači da se vidno istakne šta je iz uvoza, šta je naše domaće i da se zna to što je uveženo, znači to je jelo hraniva od životinja koje su jele genetski modifikovani organizmi. Znači da se razgraniči, da se zna šta je šta. Znači, e pa to sad po savjesti, svaki kupac koji uđe u market, koji uđe u mesaru, on će da vidi. Znači, poreklo iz Srbije, poreklo iz Mađarske, ne znam ni ja, Španije, odakle sve uzlozi. No game, domaće prirodno, pa nek po svoje savjesti kupi i odluči šta će uzeti. Eto. Ljudi moji, u četvrtak, ja ne znam koliko ste pratili u zadnjih mjesec, dva dana, nalazi se po prvi put pred vladom i bit će u Skupštini zakon o regulisanju tržišta poljoprivrednih proizvoda. Između ostalih, tu je i svinjsko meso. Između ostalog. Šta to konkretno znači? Na osnovu ovog zakona, kad god dođe do poremeća na tržištu, kao što se desio sada, naša uprava za agrarna plaćanja, kao što sad interveniše, daje subvencije. Isto tako ćemo imati mogućnost da kada cena koštanja padne ispod proizvodne cene, da intervenišemo sa novcem i da pomognemo tu vrstu poljoprivredne proizvodnje. 20 roba, između ostalog i svinjsko meso, goveđe meso, pileće meso, nalazi se na spisku tih roba i moćemo da intervenišemo po prvi put, mimo robnih rezervi i mimo onih kukuruza, onih čudesa, sve što je bilo. Na tome radimo već jednu godinu dana. Prošlo je sve javne rasprave, trajale su 2,5 mjeseca. Ukoliko sva ministarstva je prošla, u četvrtak će biti to na sednici vlade, između ostalog, to podrazumeva donošenje posebnog pravilnika za obeležavanje srpskog mesa. U svakom prodavnici, ako ima sveže meso, moraće da stoji srpska zastavica, da je to proizvedeno od hrane iz Srbije. Svi ostali moći će da imaju, ali neće moći da se lažira i da se glupiramo oko toga. Kako će se to utvrditi? Čije je meso? Mi utvrđujemo čije meso ima poreklo, sve se zna, znam sa farme koje stigne čije meso, sve živo se zna. Tako da tu neće biti nikim problem, izvinjam se što dopunjujem. A treba ljudi rade na terenu, imamo situaciju, izvinjam se. Imamo situaciju da kaže ne ide roba, ali roba ide, okay, idemo i prodaje se, ne pada cena u maloprodaji, samo se u opet zabraniti uvoz druge i treke treće kategorije moma. Znači to je mehanički otkošteno meso sa viškom kalcijuma u sebi, znači to nas možda najviše opterećuje. Od toga se prave paštete, mesnina resci, viršle koje naša deca jedu, a ima viša kalcijuma u sebi i negde u drugim zemljama je čak i zabranjeno za ishranu za ljudsku upotrebu. Tako da to bi bio neki naš predlog da se zabrani, ne da se, ne znam ni ja šta, znači smanji, da se zabrani skroz, da mom ne ulazi uopšte, znači da ne mogu da prerađuju. A to nije smelo da se dozvoli. Ovako, sad ću ti reći zašto se dogodilo. Do pre nekoliko godina. U pravu si, e baš to što si rekao. A ko se bogatio? Aj zapitaj se malo. Ja nisam siguran. Čekaj da vam završimo. Jel se sećate priče o laboratoriji za bezbednost hrane od pre 2 godine? Mi preko toga kontrolišemo u stvari sve ove stvari i to smo napravili sad. Sve. Pa ljudi, pa nisam ja postao 2007. i 2008. direktore uprave za veterine i niko nije napravio laboratoriju. Molim? Tako je. Sve smo napravili, imamo laboratoriju, počinje da radi i neće moći ništa ući. A ne znam da li znate. Ne znam da li... Pa možda jesam. Možda, ne znam. Svako je to subjektivna stvar. Svinje. Žive svinje ne ulaze u Srbiju već 3 mjeseca. Ne ulaze. Neki dan me zove iz Kuzmina i neće ući. Neće ući. Pa ja ti ozbiljno kažem. Evo neki dan da vam kažem šta se desilo, pričao sam juče njima. Zove me iz Kuzmina čovjek. Kaže, ušle su žive svinje. Ja kažem, reci mi samo gdje da idemo da presretnemo i uzmemo to sve. Na kraju se ispostavila prasad. Nisu. Ja pričam o tovljenicima, ne ulaze. Prasad. Ljudi moji, nije problem ni da to zabranim.
Samo se onda pitam šta ćemo da gajimo. Da li imamo dovoljno prasada? Ako imamo, nije spor. Ako imamo, nije spor. I još jednu stvar sam htio da vam kažem. Ne samo što se tiče ovoga. Zamrznuto meso. Neće više na ovaj način moći dolaziti na kontrolu. Jer imamo čime ja kontrolišem sam. Samo odgovor ko je se bogatio, Klaničar i Mega Market, to se zna. Mi sigurno nismo. Četvrti naš predlog. Oformiti upravo za stočarstvo. Znači ima upravo za veterinu, ima upravo za ratarstvo, ima za šume, svašta nešto, samo mi nemamo upravo za stočarstvo. Znači upravo za stočarstvo bi imala zadatak da vodi računa o razvoju stočarstva i interesima stočara. Zapošteni u upravi morali bi biti ljudi iz struke sa iskustvom. Znači da uključimo stručne ljude, da oni prave neke predloge i zakone. Stručni ljudi. To je od uvek bilo, nadamo se da će nastaviti. Ja sam juče zamolio ljude iz svih udruženja da sednemo, da ljudi od nauke napravimo nacionalnu strategiju razvoja svinjarstva 2030. godine. Da sagledamo sve ove stvari, pa nisam ja 8 godina, molim te, aj činjenicama se bavim. Pa nisam. Aj samo ovako, dozvolite da završim ako hoćete, ako nećete, šta, ostavim mikrofon i čao. Šta radi? Ja živim u Mitrovici. Ja ne živim u Beogradu. Tako da ste se tu malo prešli. Ja svaki dan idem za Beograd i nije mi teško. Pogledaj čime sam ja došao, čime je gomila nekih došla. Nema veze, ali ni pojadno. Neko drugo će vam kaže. Ovo ćete imati. I predložio sam da naju oni ljude od nauke koji će pisati strategiju razvoja stočarstva, kao što smo radili strategiju razvoja i vinogradarstva i voćarstva, da pokušamo da preokrenemo sad stvari. Mislim da, sad ću vam reći jednu stvar, vi ćete reći, ti si došao ovde pa sad to nama pričaš da bi otišao. U narednih 10 dana, 12, mi ćemo imati znatno bolju situaciju na tržištu. Gomila je tu faktora koja utiče. Sad ću vam reći šta se konkretno dešava. Nas je pritislo sad tri muke istovremeno. Jedna je korona, zato što nam ne rade tržišta, restorani, kafane, nema, ne troši se, 20% nam je manja potrošnja svinjskog, a goveđak 70%. Ja vam kažem, ljudi, to je tako. Druga stvar, afrička svinjska kuga nema veze sad s nama, nego ima s jednom drugom pričom. Mi smo dogovorili izvoz mesa za Kinu. Potpisali to. I desi nam se kusadak kod Madanovca s afričkom kugom svinja. Sad radimo takozvanu reunizaciju. Rusi su nam prihvatili, Evropska unija nam prihvatila. U januaru mesecu dolaze zbog klasične svinjske kuge u kontrolu, posle toga nam puštaju tržište Evropske unije. U januaru dolaze. Pa oni tamo, oni sad krivi što ne dolaze oni. Mi tri puta smo ih već zvali. Mi smo sve završili. Nema više vakcinacije. Od decembra 2019. godine. Ja vam pričam o Evropskoj uniji. Rusija kreće 1. jula. A šta je bilo sa onim uvozom? Samo da završim, molim te. Pa ja tako mogu pojedinačno, kada ja sam došao ovde ozbiljno pričam. Ne mogu ja pričati sad. Pa dobro. Pa što si došao onda? Da čuješ mene, ili ako ja ću skloniti, najmanji problem. Ako ću to rešiti sve probleme ovog sveta. Najmanji problem se ja sklonim. I odavde, i iz ministarstva. To nije nikakav problem. Pa nije uopšte problem. Samo se pitam šta ćemo rešiti onda. Pa ljudi moji. Ja sam i u Badovincima bio pre 2-3 meseca, 4. Ta situacija nije bila ovakva. Pa bio sam, gde su me zvali dolje? Evo, Zočić kod tebe. Evo, Zočić u ovima sad. Sačekaj me tu kod semafora, čim završi. Molim te. I je došli da govorimo. Nikakav problem je. Doću i kod tebe. Najmanji problem. Najmanji problem. Ideš samo da namirimo varu, ko se, ajde. Dobro. A viš kako je lepo.
Ajmo ljudi da saslušamo šta može čovjek da kaže. Došli smo ovdje, zajednički interes da rešimo, da ima ako može da nam pomogne. Mislim, prozivanje može da bude ovako do uveče, ne znam čemu svrha ovoga svega. Doveli smo ministra, kaže nam, sad, šta nam kaže, to ćemo videti u nekim narednim 10 dana šta će se izdešavati, znači, ali, hajde da ispoštujemo da vidimo šta i kako. Još jedan predlog naš, pošto su svi dobili neku pomoć, pevači, penzioneri, ne znam ja još ko, naš je neki predlog u zadnjih 8 mjeseci loše cene da nas isplati neki 3000 dinara po tovljeniku, po predatom tovljeniku, ne bi izvuklo nešto posebno, ali opet bi značilo, je sad, to je naš predlog, sad čućemo ministra šta kaže, pa... Ja ću vam pokušati da izboksujem cijenu u narednih 10 dana. Ja da obećavam pare ne mogu. I nisam došao zbog toga ovdje. Mi novca imamo, koliko imamo ljudi, mi se nalazimo još uvijek u koroni. Malo pre, imamo mi, splaćamo mi sve. Malo pre me pita čovjek za nakupce, to sam zaboravio najviše da kažem. U ovom zakonu regulisanja tržišta poljoprivrednih proizvoda više nakupac neće moći da ide da kupuje, morat će biti registrovan, morat će položiti depozit kao što imaju turističke agencije, da položi depozit za plaćanje i imat ćete registar kad dođe kod vas, ako si u registru, ti prodaš, ako nije, nema ništa od toga. I bit će, to od četvrtka taj zakon o regulisanju tržišta ide u vladu, ide u skupštinu. Čućete sve ovih dana. Pa ne može uče, brate moj. Ja bih volio da imamo sutra u litru 190. I da vi meni ništa ne pitate, ni ja vas ništa ne pitam. I bilo bi super, ja bih bio vjerovatno najbolji ministar. A ne bi opet bio dobar. Ne bi bio dobar, znate vi to, sigurno ne bi bio. Imam samo jednu stvar da vam još kažem. Molim vas, da sednem ovih dana. Ja sam zvao juče Deleuze i Lidl i sve ove što kupuju meso. Klaničar. I vi zajedno sa mnom, da sednemo. Ljudi moji, ne tražim ništa. Rešćemo. Rešćemo da ne 10 dana sve. Ne treba nama na 10 dana. Znam, ne na 10. Nama treba kod pravusi. Sa ovim zakonom mi ćemo rešiti kad dođe do ovakvih cirkusa. Kad je cena proizvodnja 160 dinara, a padne na 120, da možemo da intervenišemo. Jer sad nema, pa kolika je, kao ga god pitam, kaže 155, mi računamo 160, ovaj kaže 180. Ma pitam, kažem o proizvodnoj ceni pričam, ne pričam ja o prodaju, ko ti je to rekao? A ljudi malo se slušaju, najlakše vikati. Dobro, 200, dobro, dobro. Znaš koje je proizvod? Ljudi moji, ja sam, što sam imao da vam kažem, rekao, ovo ćemo rešiti. Ma može sve. Evo, ja ću ostati čim se ovo završi. Ne, on je organizator, ja ne veze s tim. Nemoj mene pitaš ništa. E, da, ima još jedna stvar. Sa ovo sa Sojinom sačvom. Uopšte nije više igra. Mi moramo ovu stvar da razrešimo. Kukuruz, ljudi, mi imamo, možemo da pomognemo iz robnih rezervi, ali ja ne mogu da smanjim cenu kukuruza. Kukuruz, haos je u svetu, Kina kupuje sve živo. Velika je tražnja. Može da se desi da ograničimo u jednom trenutku izvoz kukuruza tako vrlo cenu. Pa to me i priča, tako je. Ali onda imamo jednu drugu stvar. Onda ćemo imati opet problemi sa ratarima. Sa svima ćemo imati problem. Pa ne, izbalansiramo. Balansiramo, ljudi, vidi, svaki dan ista muka. Ako se reši ono sa malinarima, gdje je bilo godinama problem, rešit ćemo joj. Hoću sistemski, ja to i hoću, meni ne trebaju rešenja za 3 dana. I onda niko neće... Tako je, upravo si gotovo. Sistem ide, kruži gotovo. Evo, to je meni ideja. Hoćemo mi imati sad, recimo, ugasit ćemo požar u narednih 10 dana, mjesec dana i šta posle, opet. Nije to cilj, meni je cilj da narednih godinu, 2, 3, ma ne, narednih 10 godina. Rekao sam strategiju prvo 2030. Evo to ništa. Ok, ljudi. Evo sad ću, ja sam siđem i sve ću odgovoriti. Može javno mi odgovoriti, odakali ste na televiziji.
bolja zemlja za subvencije. Da li je jako bitna stavka, da li se može uvesti genetski modifikovana sojina sačma i da li to naši zakoni dozvoljavaju? Ljudi, kod nas je zabranjena i trgovina i proizvodnja GMO. Sad, evo sad ću ljudi, samo malo, ne idem nigde, ljudi, neće pobeći odavde. Ne možemo sada po zakonima. Čak i kad bi pustili to, to je bilo suprotno zakonu. I šta je onda? Jednom se to desilo pre 10-15 godina. Sećate, pa bio cirkus. Nije realno. Naravno, imat ćeš obeleženo šta ćeš, to ti priča. Ljudi, hvala vam puno. Ja znam da ja vas nisam zadovoljio odgovorom, a doći ću svaki put, gdje god treba, samo recite. Ja ozbiljno ti kažem, ja ne znam ni ko su ovi ljudi, ali znači. Ali ću svaki put doći i u Badovinci i u Bogatiću petlovati. Mi smo više zahteva za COVID nego što smo planirali u jednom trenutku. To je bio problem. Da. U celom svetu zrno soje je skuplje od sojine sačme. Samo je kod nas sojina sačma skuplja od zrna soje. Objasnite mi taj fenomen, molim vas. Nažalost, to je sve zbog tog čuda sa GMO-om i zbog tražnje velike. Samo to, nema tu vetra trećeg godina. Ja vam kažem, ako je gospodin Cvijan neki... Nisam zadovoljan sam. Profesor na poljoprivrednom... Ja ne mogu svima zadovoljiti sve. Samo malo. Profesor na poljoprivrednom fakultetu u katedra za stočarstvo u Zemunu proračunao da 8 kila svinjskog mesa je cena puta cena koštanja kukuruza. Sad je 30 dinara. Što znači da svinje treba budu 240. Samo malo. Nisam ma rekao. Samo malo. Znači, ja nisam i sinuo već, budu dakle vas. Ministarstvo morate pod hitno dovesti da se reguliše pariteti kukuruza, svinja, soje. Kad budemo to imali, onda ćemo svi biti zadovoljni. I vi i mi, samo još nešto. Ovo što ste rekao sam vam malo prije, 750 traktora, hvalite se da ste izbacili. Samo malo. 500.000 gazdinstva imaš registrovanih. Koliko ima? Ima registrovanih, ali aktivno se bave poljoprivredom između 250 i 260. 250. Puta 750 traktora godišnje, koliko godina treba da obnovimo mehanizaciju? Ne, aj nemoj sad tu političari. Ne, molim, ne političari. Političari. Pričam ti istinu. Malo pre sam ti odgovorio, kogod konkuriše za traktor može da. Ali kako da konkurišem ako nemam zaštićenu cenu svinja, pa ne, mlijeka, tovenika? Zaštićena cena svinja. Ja kad bi uzao kredit. Ne postoji više, pa samo tržište postoji. Pasi. Jesu svi teli 5. oktobra tržište? Jesu teli? Sad slušaj me, molite, ko čovjek. Ja tebe slušaj malo to. Ja tebe čekam godinu dana. Po Boga te molim. Evo, znaš tu? Mi smo zvali. Ne, nisam, pa hvala ti što si došao. Kako me čekaš? Sad će, ne, da popričamo, da popričamo. Pa naravno. Doći ću. Samo, sad vas pitam. Ne moš ti nama svima. Čekaj, vi ste pomoćeni. Hoćete da pomognete? Hoću. Ali ja sam glup. Ja ću vama pokloniti moju ženu i ženu i decu. Ne treba. Sada vam kažem, dobro priča. Sa 3-5 hektara zemlje što dobro priča, dobro priča. Pa vi njima kupite knjige za sljedeću godinu. Pošto smo mi mnogo glupi. Ajde mi samo, molim. Samo da pričam. Samo da kažem, dam ti priča. Vi kažete da ste bili u Bodovici, bili ste. Jesam, bio sam. Ako čovjeka koji ima 3000 komada, to nije srpski seljak. Srpski seljak je koji ima 20. Evo ljudi, tamo smo išli zbog farme, nismo išli uopšte da bi ja sam išao. Evo, morate dojde da vidite kad kažete srpsko selo, možete ovdje dobro vam kaže, male se moraju podržati. Srpsko selo je seljak sa tim nema da zemlje. Ne može ti, šta ti možeš ako drno potrebno? Šta će mi tvoje? Ti mi kaže da evo ti moj telefon. Evo te moj telefon. Jo, ne moj. Evo ti. Dajte mi se sekretarica tvoja opasna. Evo ti. Zvao sam je majke. Aj, molim te. Ne zove pas. Evo cirkus, evo telefon. Piši. Aj, daj. Aj, ti piši. Evo ti broj. Evo ti broj, da ti. Ja sam od tebe udao broj. Aj, zovi više, evo te. Šta hoćeš? Pa šta hoćeš? Evo, sad ću sam sa strane, evo me tu. Aj, ljudi, ne mogu sad dobiti. Ministre, pa niste mi odgovorili. Isplaćene subvencije za ovce, za matične ovce. Za matične ovce, do 15. juna će biti sve isplaćeno što je. 189.000 ovaca, imamo više, smo zahtjeva.
uslovima nego 2019. godine. Verujte, da čekamo uslovima. Da će biti isplaćene subvencije, ona COVID pomoć od 20.000. Pa rekao sam malo pre to. Neće. Idemo, hoće, idemo u kontrolu. Neće, 20.000 bilo je trebalo da se isplati. Moramo iskontrolisati, ljudi bi podneli gomilu bikova tamo koji uopšte ne postoje. Idemo u kontrolu. Ministre, od aprila mjeseca prošle godine subvencije. Samo jedno da ja kažem. Moramo da uskladimo oko uvoza prasadi. Jer ljudi uvezu. Ajde. Kako si izdobar? Idemo da popijemo nešto. Evo, čekaj, popijemo. Ajde, čekaj da popijemo. Samo idem. E, da ti, izvini samo s njim. Evo, evo, sad ću. Skupljamo 500 predstava sačma nego... O modifikovanoj da ne pričamo to se. To se kod nas, vidi, to se kod nas se... Priča za malo. To se kod nas se 50%. Samo te izjave naših hlamičara javno da je nas koštanje svinja 98. Jeste. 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 Još jedno pitanje. Evo, ja sam sad rekao koliko. Znamo koliko je izjavio. Još jedno pitanje. Neko od njih je bio u nekoj televiziji. Još jedno pitanje. Ko se najviše obogati? Hlaničari i proizvodnje složne hrane? Pa dobro, to sam baš najviše, nisam... Pa oni su najviše da, nisam baš zaradili, u tome za kratko toliko vreme ušao, ali znam da klaničari oni su najviše. Evo ste uzeli sve. E sad gledaj, oni su napravili problem, izvezli su. Ja razumijem, država neka izveze po 100 dinara ako može, ali mora da zaštiti naše proizvođače i seljaka. Mi smo čuvali ovde količinu, okay. Da odemo na skoro, da se nemo protiv. Pet ljudi. Ne pričam ti o prodaji, ne pričam ti o državi što će interesati. Pet ljudi u Srbiji drži robne rezerve. Izvini, moji kući kolju. Pet ljudi drži u Srbiji robne rezerve. Pet ljudi. Pa da ga pričamo o tome kad zaradi. Halo, gledne ministre. Hajde da pričamo. Sada te pitam. Je kam pušao da ga pitam dalje kada ovdje njema. Za razliku od onih koji su 2009. i 10. s poljoprivrednicima išli s policijom, naš posao je da razgovaramo s ljudima. Ja se trudim da odem tamo i kad nisu prijatne stvari, kao danas ovo bogatstvo se imamo svinja. Stvarno imamo problem u svinjarstvu i zahtjevi koje su oni izneli, jedan deo je opravdan, njih ćemo uvažiti, usvojiti. Ja se nadam da ćemo rešiti problem na tržištu u narednim danima. Koliko je to u narednim danima? Pa ja cenim za 10-15 dana ćemo imati potpuno stabilizovano tržište, kako krene da se otvara sve ovo sa koronom, već će krenuti tražnja. Imamo najavljene neke nove izvoze koje ćemo imati, to će povući tržište. Koliko se sistematski mogu rešiti? Ja sam ljude zamolio da zajedno odradimo nacionalnu strategiju razvoja svinjarstva 2030. Mi imamo nekoliko ključnih problema, to je izvozna tržišta, hrana i da ne dolazimo više u ovakvu situaciju kako smo dolazili sada. Mi smo imali dobre cene neko vreme i pristojno se zarađivalo u ovom sektoru, ali definitivno sad imamo problem. Da li će biti donesena strategija razvoja svinjarstva ugledno da dalje? Kao, mi smo radili s nekoliko sektora poljoprivrede strategiju, zamolio sam ljude da uradimo to zajedno. Ne možete biti strategija koju će doneti ministar, neko je treba donese struka i poljoprivrednici. Kad kreće izvoz u Rusiju, kada je Rusiju? Ako bude sve u redu, tamo u početkom jula, imamo neke nove narudžbine za Makedoniju i Crnu Goru, a s Kinom još uvijek pregovaramo oko reorganizacije. A Evropska unija i Rusija? Evropska unija, mi smo sve završili što je danas. Na potezu Evropska unija da nam odobri. Ministar, pre nešto više od mjesec dana ste, kada je isto bio problem cena svinja, najavili na televizijskom programu jeste, od ponedeljka će biti tako veća cena. I bilo je. Kako to se ministar desilo? Jedan zna da će za tri dana biti ma cena? Zato što ja gledam tržište, osluškujem, a ne bavim se samo trač partijama. Dijete, vidite, ne znamo. Evo, samo završim. Sao šumencije. Završim. Šumencije nekako. I tad je isto došlo do... na tržištu se došlo do promjena, bila je cena, ali imali smo jedan drugu stvar. Neki ljudi nisu tateli da prodaju svinje, pa smo došli posle u tom trenutku do prezasićenja tržišta. Tržište je rastegljiva stvar. Kako vi... Kako vi znate da će u narednom periodu da bude veća cena? Zato što pratim kretanja na tržištu, zato što se malo bavim svojim poslom. Ja ti sam zato. Kada će onda biti cena veća? Evo, rekao sam ljudima da ste pratili, možda vi znate. Za 10 dana će biti cena. Slušali ste sve, ako ste slušali. Ako niste došli samo zbog neke druge stvari. Koji drugi stvari? Vi znate, ovdje ja znate.